Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji domačega rokometa. Začenja se nova sezona v prvi slovenski rokometni ligi NLB. Trimo Trebnje in Gorenje Velenje pa uvodno srečanje v novi tekmovalni sezoni. Lepšega začetka si pravzaprav nismo mogli niti zamisliti, kaj ti pomerili se bosta lani najboljši ekipi slovenskega prvenstva, aktualni prvak Gorenje in drugovrščeni domači Trimo, ki bo imel, kot lahko vidite tudi sami, precejšnjo pomoč svojih navijačev, ki so jih nosili do domače zmage že nedavno proti Holstebroju v prvi tekmi kvalifikacij za vstop v Evropsko ligo. Trebanci so bili na koncu v skupnem seštevku za gol prekratki, a tu 6 goli razlike premagali uglednega danskega tekmeca. Videli ste tudi enega od 2 sodnikov. David Cok in Bojan Lah bosta danes sodila. Poštovani gledalci, dobrodošli na otvaranje slovenačkog rukometnog šampionata NLB lige, u kojoj se sastaju prošle sezone 2 najbolje ekipe. Trimo Trebnje, koji je domaćin u ovom meču i aktualni vice šampion protiv aktualnog šampiona Gorenja. Nema šta da se kaže, zaista očekujemo spektakularnu utakmicu. 2 ekipe koje su odigrale 2 odlična meča prošle sezone, koje su se borile za titulu, na kraju Gorenje posle 2 sezone osvaja šampionat. S druge strane, Trebnje će još sačekati, ali i drugo mesto. I ono što može da ih raduje, vidjet ćemo da li je sada prilika za iskorak i vidjet ćemo na ovom meču. Evo upravo napad domaće ekipe. Pokušao je Mihajlo Radojković. Dobro ga je zaustavio Timotej Grmšek. Deveterac. Na srednjem beku Marko Kotar. Ponovo Radojković. Ipak faul. Dignuta je ruka za opasnost od pasivnog napada. Mora brzo se završava. Za malo izgubljena lopta. Evo šanse, evo gola. To je Gal Cirar. On postiže prvi gol. Uspeo je upravo Radojković da zadrži loptu i da je nekako prosledi na desno krilo. Vidimo tu i Staša Jovičića koji će igrati tog isturenog u formaciji 5-1. A na drugoj strani Tilen Sokolić sa loptom, koji je umeo da igra i na poziciji krila prošle sezone. Tu je sa brojem 47 Aleks Kavčić. A evo videli smo i probijanje, prekršaj u napadu. Prilika za kontranapad, međutim, ipak su stali na loptu, što bi se rekao domaći. Pokušaj da se proigra na crti David Didović. Međutim, dobro reaguje na kraju Kavčić. Dakle, Radojković, Kotar i Potočnik. Gregor Potočnik, to je bekovska trojka Trima. Vidimo Uroša Zormana, kada sjajnog kreatora igre slovenačke reprezentacije. Nećemo ukoliko Marko Kotar bude i približno bio, pa nekih 50%, kao što je Zorman umeo da nalazi rešenje. Biće ovo dobra sezona za Trimo. Teško se sada da probija, već je 4. minut, samo 1 gol postignut. Radojković i prošla je lopta.
Nije dobro intervenisao Emir Taletović, iako imao loptu na rukama. A evo i prvog isključenja. Gašper Horvat. Evo da vidimo i zbog čega. Na crti je napravljen taj prekršaj. Agresivan je bio Horvat. A evo sada koriste ovu situaciju sa igračem više gosti. I lepo na levom krilu prima Mati Cvrdinek. I postiže prvi gol za Gorenje. Izveli su golmana domaći. Potočnik, Kotar, Radojković, Kotar. Ide Radojković sam, međutim, zaustavljen je od strane Urbana Starca, specijaliste za odbranu. Da li mogu, uslovno rečeno, sa igračem manje da postignu gol? Ovo bi trebalo bude isključenje na drugoj strani. Neoprezan start. Čini mi se Timoteja Grmšeka. A možda i u prvom planu je Kenan Pajt. Da vidimo. Timoteja Grmšek. Mada je malo i ranije počeo da pada Gregor Potočnik, ali jeste stvarno bio žestok nasrtaj, i to oba igrača, i Pajta, ali Grmšeka koji je dovršio taj start. Sada su poravnati, evo gola! 3-1. Upravo Gregor Potočnik. I ponovo u bliži ugao Emira Taletovića. Nije baš najbolje ušao u meč. Videli smo i Miklavčića koji je treći član bekovske trojke. U lepo proigravanje na crtu i siguran je Jernej Drobež. 3-2 i dalje igrača više ima Trebnje, još minut. Ivić Sederac, prvi na meču, fauliran je na 7 metara David Didović, dobro se oslobodio. Ali Jernej Drobež je napravio takav faul da baš i ne bude isključenje, a opet i da ne bude gola. Da vidimo Radojkovića. I ponovo je tu Taletović bio blizu do odbrane, ali... Pak Radojković postiže drugi gol. 4-2 vodi domaća ekipa. Konačno poravnati jedni i drugi. Sada odličan prodor. Tilen Sokolić. On je po vokaciji krilo. Ali često možemo da ga vidimo na mestu beka. Evo sada lepe akcije i na drugoj strani. I isključenje. Dakle, gol je Staš Jovičić. Ali isključenje. Prvi se čini da tako sudija pokazao. Da,
ali je Kenan Pajt isključen. Jeste. Inače, Trimo Trebnje je poraženo u kvalifikacijama za Evropsku ligu od Holstebra kupnim rezultatom 60-59, pošto primet su dobili kod kuće 31-25, ali u drugom su izgubili 35-28. Inače, Gorenje je smanjilo na 5-4. I vidimo sada dobru odbranu. Prkos sa igrače manje. Ima priliku Gorenje da izjednači. Prvi put na meč od kad su počeli golovi da se postižu, pošto je Trebnje povelo 2-0. Lepo proigravanje i bit će 2 minuta. I to čini mi se, da li ponovo Gašper Horvat? Ne, samo žuti karton. Ali poravnavaju se snage. Staš Jovičić je dobio žuti karton. Tilen Sokolić pokušao je da proigra drobeža na crti. Sokolić. Zaustavljen je David Miklavčić. 38-godišnji desni bek. Mnogo solira Tilen Sokolić, ruka je dignuta. Ali da nemaju šansu za izjednačenje. Uroš Zorman verovatno traži da se lopta oduzme zbog pasivnog napada, ali Tilen Sokolić postiže gol. I to je 5-5. Tilen Sokolić, njegov drugi gol. Alan Grbić dobija isključenje na 2 minuta. Pet vodi Trebnje, ali veoma brzo se uzvraća, 6-6. Timotej Grmšek. Thank you.
A evo sada upravo opasnost toga kada se izvede golman. To je da može s gola na gol da se postigne. To je Taletović upravo uradio. Sedam šest vodi Gorenje. Prvo vodstvo Gorenja. Gašper Horvat sada ulazi na mesto levog beka. Urban Starc dobija žuti karton, rasplamsala se igra. Ipak faul, nije izgubljena lopta. Inače, u Trebnju prošle sezone Trimo je slavilo 29-28. Evo, dignuta je ruka za pasivan napad. Prekid, ozbiljan udarac je dobio Radojković. I to u oko, ali da vidimo. Uf! Zaista težak start. I bit će sedmerac. Gal Cirar pogađa. A vidimo da je Aljaž Panjtar stao na gol. Sedam, sedam. Evo, tvrda utakmica, pravi derbi. Tilen Sokolić. Lepo se ovde ponovo otvorio drobež. Pokuša Aleks Kavčić da ga proigra. Au. Evo sada šta se tu dešava. Ovde se okliznuo Matic Vrdinek. Nastavlja se napad Gorenja. Evo ga Vrdinek. I ovde greška u koracima. Evo prilike možda za kontranapad. Vidimo neke promene. Radojković ipak mora da ode na klupu. Posle njega je ušao Veljko Stanojević. Evo polovina prvog poluvremena, 7-7 je. Sa 15 minuta. Evo. Lepo proigravanje na krilo i odlična realizacija.
Uroš Udović. Prvi gol za Uroša Udovića. Adem odlučuje sam da završava ovo. Timotej Grmšek. Evo sada... Drugi gol Grmšeka. On sad uzima minute na desnom beku. Mada je ovo bila kontra, tako da je i zbog toga Grmšek bio u prilici, jako ga više viđamo u odbrani. A ovo bi trebalo da je faul napad, upravo tako, i evo kontre. Lepo proigravanje za Vrdineka, 9-8, vodi Gorenje. Drugi gol Vrdineka. Lepo školska, brza kontra. Izgubljene lopte mnogo mogu da koštaju. A evo, povređen prostor od 6 metara, tako da nema ništa od gola. Da, vidimo, desna noga Lana Grbića bila je unutar prostora od 6 metara. Zbog toga gol nije priznat. Evo ga Kavčić. Nije uspeo Kavčić niti da pogodi gol, niti da iznudi 7 metara. Ali dalje napad za Gorenje, koji ima priliku da ode na plus 2. Evo tu je Domen Tajnik. Promena na srednjem beku. Dignuta ruka za pasivan napad, ide Tajnik. Mora brzo da se završava. David Miklavčić je malo prolongirao ovaj napad, ali morat će sada da šutira i uspeva Miklavčić. Kakva je ovo bila bomba. Poslao je golmana u jednu stranu, Aljošu Čudića, a lopta je otišla u drugu. Prvi put dva gola prednosti ima Gorenje. Novi neiskorišćen napad. I sada period igre koji svakako pripada gostima. Nijedna ekipa do sad imala tri gola prednosti. Gorenje ima šansu. A evo sad i gola. Aleks Kavčić i morat će Uroš Zorman da traži timeout jer Gorenje stiče tri gola prednosti, 11-8.
Thank you.
Thank you.
Dakle, pokušaj Cepelina, ipak nije uspeo, 6 sekundi su imali samo rukometaši Gorenja, ipak ostaje na poluvremenu 14-14 u derbiju prvog kola NLB rukometne lige.
Poštovani gledalci, evo nas ponovo u Trebnju. Gde je u toku i dalje pauza na poluvremenu. Derbi meča prvog kola rukometne NLB Lige Slovenije. Između Trima i Gorenja. Rezultat na poluvremenu 14-14, bilo je jako uzbudljivo, bolje je počelo Trimo. Stekao i dva gola prednosti, 5-3, međutim, tada kreće preokret. I na kraju Gorenje uspelo da dođe i do tri gola razlike, 11-8. Ali onda serija Trima 5-1 za novi preokret i na kraju ipak 14-14 za najavu odličnih drugih 30 minuta. Gde možda jeste fraza, ali možemo reći da očekujemo ništa manje nego što smo videli u prvom delu. Dakle, duel aktualnog šampiona i vice šampiona, Gorenje je osvojilo titulu prvo posle 2019. S druge strane, Trimo je na kraju završilo na drugom mestu, ali ova sezona nije najbolje počela. Već su poraženi u kvalifikacijama za EHF Ligu Evrope od Holstebra, kog su prvo meč pobili 31-25, ali u drugom je bilo 35-28 za Holstebro, tako da je Trimo ispao. Evo prvi napad u drugom poluvremenu za Gorenje. Tajnik na srednjem beku, Aleks Kavčić na levom i na desnoj strani Timoti Grmšek. Kavčić je krenuo napred. Čeko je postigao tri gola. Uz Dilena Sokolića, najefikasniji u Gorenju. Na drugoj strani Mihajlo Radojković i Toša Ončev po četiri gola. Ovde Uroš Jovičić traži isključenje. Mislimo da je bilo malo po licu udaranja, ali ipak sud je puštio se nastavi igra. Sada dobra odbrana Stanovića. I na drugoj strani Luka Florijančić zaustavljen. A prilika za Trimo da posle dužeg vremena povede. Na levoj strani Gregor Potočnik. Tu je Radojković i Kotar. Bekovska trojka Trebnja. Lepo! Lepo proigran Didović i na kraju prekršaj pravi Timotej Grmšek za 7 metara. A vidimo. Sada na golu Aljaž Panjtar. Međutim, sigurna realizacija. Gal Cirar. Smenjuju se Cirar i Radojković. 15-14 vodi Trimo. Kao i u prvom poluvremenu ponovo domaći dolaze prvi do gola. Oni su poveli 2-0. Ne ide najbolje ovaj napad. Evo ga Kavčić. Tajnik! 15-15.
Prvi gol Domena Tajnika, lepo je utrčao u prazan prostor. I onda sa 6 metara nije imao težak zadatak. Ga Potočnik. Didović. Sada Kotar, Potočnik, lepo za Didović, ali sjajna odbrana Panjtara. I evo sada kontre, 16-15 vodi Gorenje. Drobež. Drugi gol Jerneja Drobeža. Lepa kontra. Vidimo Panjtar dobija šansu u drugom delu. Emir Taletović nije zadovoljio Zorana Jovičića, mada je postigao i gol. Evo još jedne greške. Osvaja Gorenje loptu, ovde se nije dobro snašao. Grmšek nije video sa svoje desne strane da mu protrčava čovjek na krilu i Ibrahim Haseljić. Da ga je proigrao na vreme, našao bi se jedan na jedan sa protivničkim golmanom. Evo ga Tajnik, Kavčić. Ide se na krilo. Ali Ristanović zaista fenomenalno brani na ovom meču. Kod ostaje 16-15 za Gorenje. Međutim i dalje lopta za gostujući tim pošto je izašla u aut posle odbrane Ristanovića. Kavčić, Tajnik, dignuta ruka, mora da se požuri i pravo Ristanovića. Ima li kontre na drugoj strani? Ovo je faul, ali protiv odbrane. Vidimo još jednom šut koji je praktično otvorio kontru. Evo je Kotar, Radojković, Kašper Horvat je sada na levom beku. Horvat. Lepo se digao Gašper Horvat i njegov prvi gol. Ima jedno isključenje Gašper Horvat, 16-16. Lepo Tajnik pokušava na drugu stranu, Kavčić iznudio je sedmerac. Još nema isključenja. A već je 37. minut. Znači, nema u drugom poluvremenu isključenja u ovih skoro 7 minuta. Bilo ih je u prvom. A sada odlična odbrana. Ristanović je zabeležio i odbranu sedmerca. Kenan Pajt nije postigao gol. Evo, prilike je za Trimo da povede. Gledat ćemo ovde, čini mi se da poslednjeg sekunda, zanimljivu utakmicu. Evo,
Dobra odbrana gostiju iz Velenja. I dignuta ruka za pasiva napad, ali s jedne strane divna asistencija Kotara ka Didoviću, ali s druge strane je odlična odbrana Panjtara. 16-16, već neko vreme stoji ovaj rezultat. Evo ga Branko Predović, koji ulazi na pivota. Kavčić. I evo, ipak faul. Tajnik. Još jednom dobra odbrana. Ovog puta je Staš Jovičić to bio. Dignuta ruka i evo, novi presečen pas. Prilika za kontru. I 17-16. Sjajan Radojković. Peti gol i Uroš Jovičić, Zoran Jovičić je morao da zatraži timeout. Zaista njegova ekipa u ozbiljnoj krizi napada u ovom trenutku. Trimo vodi. Gotovo je timeout. Sedamnaest šesnaest vodi Trimo. Trimo inače poslednji put na svom terenu nije pobedio 14. februara 2020. kada je sa Krkom igrao nerešeno. Tako da svakako je to odlična serija. Evo, konačno prekida ovaj post u napadu Gorenje, Mati Cvrdinek. Treći gol. Sedamnaest, sedamnaest. Posle 10 minuta drugog poluvremena. Kotar. Radojković je došao sa druge strane. Nije ovo dobro organizovano. Diže se i ruka. Evo Kotar, da li može nešto da izmisli? Dobar prodor. Samo 9 metara. Ali odlična odbrana Panjtara. Evo ga Tilen Sokolić, koji se vratio na srednjeg beka. Kavčić pogađa stativu. Inače, Gorenje ovde poslednji put slavilo, pa pre 2,5 godine, 2. marta 2019. Ali pre toga Gorenje je bio u velikoj seriji. Praktično 9 godina
uzastopnog pobeđivanja. Ukupno 12 uzastopnih pobeda u Trebnju. Aleks Kavčić dobija isključenja 2 minuta. Nema šta. Za majicu je povuku Kotara. Tako da sada Trimo ima igrača više. Evo, sjajnog utrčavanja Gašpara Horvata i... Dobro koristi minute Gašpar Horvat, drugi gol. 18-17. Naravno, prazan gol je sada Gorenja. Lepo utrčavanje Timoteja Grmšeka. Dobro organizovan napad Gorenja. Treći gol Grmšeka, 18-18. Ide Kotar i pod faulom i da, isključenje. Marko Kotar, tek prvi gol. A Grmšek je zaradio isključenje. Ha, rekao bi, pomalo i glupo isključenje. Jer će sad 20 sekundi sa dva igrača manje igrati Gorenje. Tajnik pokušava, naravno ovo se radi da bi se ubilo vreme. Da makar uđe jedan igrač, pa da može se napada 6-6. Mati Cvrdinek je ušao u igru. Sokolić! Tilen Sokolić! Međutim, brzi centar. Staš Jovičić. Zakasnili su sa izmenom golmana. Kao da nisu verovali da će Tilen Sokolić postići gol iz inačetine 19-19. I zakasnili su se izmenom, brz centar su izveli domaći. I evo vodstva, 20-19. Evo, na polovini smo drugog poluvremena, 20-19 vodi Trimo. Veoma neizvesna utakmica, ajde smo i očekivali ovakav razvoj. Ovaj čovjek bi mogao da bude junak, Ristanović odlično brani. Tajnik, tajnik, ali Ristanović miran.
Ovde... Florijančić je bio tu silom prilika, dva puta možda mogu da ide na krilo. Vraćaju se na 6-6. Evo više igrača više. Evo tačno polovina drugog poluvremena, 20-19 vodi Trimo, ima šanse da ode na plus 2. Lepo proigrano i evo gola! Evo gola sa krila. Gal Cirar. Radojković ga je odlično proigrao. Tajnik je pao posle tog duela, ali ništa nije svirano, tako da gol ostaje. Pokušao je sada, čini mi se, Kavčić. ...21-19, evo šanse da prvi put Trimo ode na plus 3. Da li će i treći put uzastopno Trimo slaviti na svom terenu protiv Gorenja. Prošli oba meča su rešena 2020. 26. februara 30-25 je bilo. A evo sada Radojkovića, 22-19, a 13. oktobra bilo je 29-28. Šesti gol Radojkovića. ...22-19. Sada teška situacija za Gorenje. Ali umeli su se vrate i posle dva gola deficita, vidjet ćemo sada. I sami su uspeli da izgube i tri gola suficita. Tako da ima još vremena. Nešto više od 12 minuta. Pokušaj sa krila Tilana Sokolića i bilo je tu guranja, tako da će Staš Jovičić dobiti dva minuta. Navijačima se čini da je prestrogo dosuđeno isključenje. Ha! Dobro, guranje sleđa. Ali ovo baš i nije bio taj intenzitet. Matic Vrdinek, izvodi sedmerac, siguran je. Svakako ne baš pametan potez Jovičića. Jer je nakon Tilan Sokolić išao na jednu veoma nezgodnu poziciju iz koje ne bi lako savladao Ristanovića. 22-20 i imaju igrače više, igrači Gorenja. Lepo ukrštanje. Potočnik se vratio u igru. Thank you.
Želi Zoran Jovičić da svoj napad što pre završi. Da njegova ekipa ima ako malo duži napad sa igračem više. Ovde faul. Buni se Domen Tajnik, ali sudije kažu da je prije on pokušao cepeli na Mihajlo Radojković foliran. Ruka je dignuta. To znači da moraju da požure domaći. Da li je ovo isključenje? Ne, ipak. Jeste da Radojković traži, ali kaže se da je Urban Starc napravio faul u okviru koji ima dozvoljenog. Da imamo ovde blokiran Horvat i da vidimo kontru. Au, greška Tajnika, ali je foliran. Žuri sada Gorenje da sa igračem više realizuje ovaj napad. Kavčić. I evo ga Tajnik. Domen Tajnik, 22-21. Kratko je trajala prednost od 3 gola. Biće napeto poslednjih 10 minuta, nema sumnje. Jedni i drugi su imali 3 gola prednosti. E sad, da li će Trimo imati 1 ili 2? Odlična odbrana Panjtara. Tajnik. Evo šansa za Gorenje da izjednači na 22-22, da vidimo da li će realizovati ovaj napad. Kavčić. Tajnik. Sreće pomalo carine njih dvojica loptu. Miklavčić konačno uključen. Ovo je loše izgledalo i evo prilike za Trimo. Au, kakva greška. I evo prilike za kontru. Haseljić. 22-22. Ibrahim Haseljić postiže prvi gol na meču, ali veoma bitan. Neverovatne greške na jednoj i na drugoj strani, na kraju kontra za Gorenje. Vidimo Lovra Viščeka. Postavim. Radojković, Višček i Horvat. To je bekovska trojka Trima. Lepa blokada Drobeža. Idemo, time out. Uroš Zorman, logično, 22-22.
22. A 8 minuta do kraja. Gotovo je timeout, da vidimo šta je Uroš Zorman ima da kaže svojim košarkašima. Još jedna sjajna odbrana Panthera. 22-22. Ima šanse Gorenje ponovo da povede. Jako je i ono gubilo 3 gole razlike. Dosta preokreta. Ćemo, možda će se na kraju meč završiti bez pobednika. I to je opcija. Možda i najpravednija iz ove perspektive, ali ajde vidimo. Kavčić zaustavljen. Sada faul u napadu. Još 7 minuta, 22-22. Obe ekipe su propustile svoje napade. Ponovo prilika sa trima da ode u vodstvo. Sada svaki napad bitan. Svaki gol može biti kao pobeda. Ovde je faul koji je dosuđen, pa je tek posle toga Horvat postigao gol. Evo ga Kotar. Radojković. Kotar. Radojković. Dobar faul. Urban Starc. Još 6 minuta do kraja. Radojković! 7. gol Mihajla Radojkovića. 23-22. Evo ga Miklavčić. Kavčić, Miklavčić. Hvata Miklavčić. Odličan pritisak. Kavčić. Da, ovde su koristili preko što je bilo dosta faulova, pa su onda kombinovali do sudnjeg dana. Gosti. Drobež je na kraju pokušao Miklavčića da proigra, ali tu je bio Kotar. Miklavčić pogađa stativu. Evo možda prilike da se napravi odlučujuća prednost. 23-22, poslednjih 5 minuta.
Udović. Ali sjajan Pantar. I da vidimo. Da li može Gorenje do izjednačenja dođe na 4 minuta do kraja? 23-22. Sjajni Pantar. Potpuno se on razbranio. A evo i Zoran Jovičić traži timeout. Poslednja 4 minuta, 23-22, vodi Trimo. Poslednja 4 minuta utakmice, trenutak istine za šampiona. 23-22 vodi Trimo. Da li može Gorenje posle dva uzastopna poraza ovde da se na kraju makar vrati sa bodom u Velenje? Tajnik, Kavčić, Grmšek. Tajnik, Grmšek. Nema ovde baš mnogo neke ideje. Traži Zorman da se digne ruka. Vreme ističe, nema konkretizovanja ove akcije. Ide se na krilo i sedmerac. I ne samo sedmerac, već je Udović dobio 2 minuta. Ovo je sjajno odradio. Mora se priznati Haseljić. Tražio taj kontakt. Ušao je u kontakt. Ne, nema sedmerca. A nema ni isključenja. Imaće šta u Velenju da kažu za ovu odluku. Ali su sudije procenili da ovde namere nije bilo, kao što i nije, kod Uroša Udovića. Ih, Grmšek, ali veoma neprecizno, veoma loše odrađeno i sada Trimo ima veliku priliku. 58. minut, 23-22 vode. Traže sada gol. I evo ga! Gregor Potočnik. Pokušava Gorenje brzo da organizuje napad. Tilen Sokolić. Peti gol Tilena Sokolića. Nada i dalje tinja. Poslednja 2 minuta. 24-23. Ovo je stvarno trebalo Gorenju.
Da li može Trimo do još jednog gola? Gola koji bi mu obezbedio pobedu. Treću zastopnu na ovom terenu protiv ovog rivala. Horvat. O, što je važno i za Trimo je da istroše vreme. Evo Horvata i 25-23. Mislim da Gorenje nema previše šansi. Haseljić ipak. 25-24. Da vidimo poslednjih 60 sekundi u Trebnju. Izgubljena lopta. Evo šanse da dođu do boda. Šampioni. Pa imaju oko pola minuta. Sasvim dovoljno. Ali da vidimo da li će uspeti. Tajnik, međutim, presečen pas i ovde je sve gotovo. Međutim, nema gola. Da vidimo da li može na kraju. Ali Ristanović na kraju brani. Radivoje Ristanović skida Tilenu Sokoliću koji je postigao 5 golova. Kakva završnica, kakvo ludilo u Trebnju. Na kraju Trimo odnosi pobedu na startu prvenstva protiv aktuelnog šampiona Gorenja 25-24 i beleži treću u zastopnu pobedu protiv velikog rivala na ovom terenu. Vidimo još jednom kakva odbrana Radivoja Ristanovića, junaka ove utakmice, jer zaista kako je branio od finiša prvog dela, branio i sedmerac. I na kraju potpuno zasluženo je bio junak. Mogao je Trimo da reši ranije utakmicu, ali na drugoj strani se razbranio Pantar. Na kraju, što se tiče golova, 7 golova Mihajlo Radojković. Na drugoj strani Tilen Sokolić sa 5 su najefikasniji igrači ove utakmice. Pristali ste fantastično derbiju odmah na startu NLB Lige Slovenije, a vi ostanite uz najbolje sportske kanale, uz Sportklub.